šta si svašta to bilo. Šta je ovo srebrno, to bez nema, mora skinuti jak. Ja obožavam da gledam tuđe stvari. Ne znam, ja su sleji se nešto, sve sleji se neki stvari. Ušto ovo dobro. Koliko su dobre stvari, ne znam, to je nešto... Ovo možeš, ovo je top, ovo na farmerici. Trenerke, duh, svašta sam ti sve izdobila, ne znam. Vidio ovo. Kida. Pogledaj onaj body tamo. Ovaj? Da, sad ću, mislim da rođa, ako bude bilo. Baš je dobro. Dobro dobio si sve izgledicu. Stvarno? Stavio taj kaket, kako smiješ. U klubu komiran. Stavi se toviran. Dobre se stvari. Farmeri si zobila. Zato što sam ja rekao da je dobro stvari. To ti je gornji deo dana. Da, to je ovdje pa razli. Eto ti novo. I ono ti da nosi pari. Ne znam.